Ja nekako očekujem, dobro, probaj sam nešto kažeš, nešto jako pametno probaj da kažeš. Šta da kažem, Dobro, jako pametno, znači slušam se. Dobro. Dobro, čekaj, ovako, mislim, Brane, ti ćeš da najavljuješ, ako hoćeš officially, ako nećeš možemo posle da najavimo, kako god. Ne. Možemo eksperimentišemo malo, ti si stalno klasičar. Nećemo eksperimentisamo, ne. Bićemo klasičar, eksperimentišemo na kraju epizode. Dobro, ti ćeš da vodiš ovo, ja ću da uskačem, da smetam. Pa ti smetaj, da. Tako je, dobar sam. Ok, onda klapamo. Evo ga nova epizoda podcasta u Labu. Danas nam je gošća naša koleginica Tamara Palanački-Malešević sa Departmana za biologiju i ekologiju Prirodno-matematičkog fakulteta u Novom Sadu. Ona je naučni saradnik na Departmanu biologiju i bavi se jednom vrlo zanimljivom naukom. I danas će da nam prezentuje neke od stvari kojim se bavi sa svojom radnom grupom u okviru projekta jednog zanimljivog koji se zove Lamination i pričat ćemo o tome kako izlečiti zemlju, kako izlečiti lesne platoje, zemljište, nekim zanimljivim kreativnim rešenjima sa područja biologije. Eto, mi smo uvek tanke, malo nam fale biolozi, mada je okej, imamo. Imamo ih, ali biolozi nam uvek fale, pošto je biologija strava nauka. Tako da, vidjet ćemo kako su u okviru projekta koji je trenutno aktivan. Rećiš nam kako se zove projekat, finansiranje, sve ostale aktivnosti. Da naša gošća Da. Može čisto nešto da kaže. Da. Evo, ja sam malo preterao sa introm, tako da... Merim ti vreme, minut i malo. Da. Tako... Izvoli, dobrodošla. Dobar dan, hvala na pozivu, bolje vas našla. Hvala na ovom uvodu i na predstavljanju. Ja dolazim sa biologije, predstavljam ekipu biologa koja se bavi upravo tim rešenjima obnove degradiranih površina, pre svega nekih sušnih područja, ali moram da napomenem da ovaj projekat zapravo vode ekipa sa geografije, gde je naš rukovodilac akademik Slobodan Marković. I zapravo, znači one vode projekat, međutim projekat je zapravo izuzetno multidisciplinaran zato što problem kojim se bavimo je izuzetno kompleksan i nismo dovoljni mi biolozi da ga rešimo, nego su nam potrebne i neke druge pomoći. To su, na primjer, naše kolege iz Leskovca, znači pored geografa sa Prirodno-matematičkog fakulteta, takođe geografa iz Lunda, obzirom da je u pitanju projekat Dijaspora koji finansira Fond za nauku, tako da ovaj projekat zapravo predstavlja jednu saradnju istraživača iz Srbije i istraživača sa Univerziteta Lund iz Švedske. Mislim da je njih predstavlja kolega Zoran Perić koji je... Pozdrav za Zorana, vidimo se, nadamo se sad u novembru. Jeste, da, nadamo se na konferenciji. Tako da to predstavlja jednu saradnju, znači Srbije i Švedske, ali je multidisciplinaran pored geografa, nas biologa, tu je značajnu kariku predstavljaju kolege iz Leskovca sa Tehnološkog fakulteta, zato što mi pokušavamo da izlečimo degradirane lesne površine kombinacijom nekih polisaharida na kojima rade kolege iz Leskovca uz pomoć cijanobakterije kojima se mi bavimo, pa da nekako s tom nekom sinergijom zapravo dođemo do nekog uspešnijeg rešenja nego do sadašnjih rešenja koja su aktualna u nauci. Sad kad si rekla već cijanobakterije i ta ideja o tim biopokrivačima je bljesnula pre nekih 4-5 godina i znam da je bljesnula u našem naučnom svetu, u našoj naučnoj zajednici ovde kao odlična ideja. Kao jedan biopokrivač koji će sada imati ta svojstva, evo pomenula si polisaharide i cijanobakterije, da je to jedna aktivna tehnologija koja
će se primeniti, jel tako, na degradirano zemljište. Možeš li nam tehnički opisati tu ideju i kako se radi na tome? A Miloš, pošto on voli cijanobakterije i voli evoluciju, on će da daje pod pitanja, a polisaharide ne voli toliko, on je proteinđija, ali Apsolutno se ne slažem, obožavam polisaharide, obožavam sve u vezi s polisaharidima i saharidima mono i ostalim stvarima, ali ajde da čujemo sad tu generalnu ideju oko koje se priča razvija. Jeste, zapravo ideja se zasniva na biološkim pokoricama. Zato što su biološke pokorice nekako prirodan vegetacijski pokrivač u tim sušnim područjima. Ideja je nastala, zapravo naš osnivač naše grupe je iste profesorke Svirčev, koja je zapravo krenula ideja od neke fundamentalne osnove, ali obzirom da fundamentalna nauka nije toliko popularna, mi smo se prebacili na aplikativnu. To svi radimo. Tako je. Znači, zapravo ideja je krenula od toga kada smo mi uočili, odnosno profesorka Svirče pre više od 10 godina, da su te biološke pokorice, gde vrlo često cijanobakterije jesu dominantne, mogu da objasnit ću posle ko se čini te biološke pokorice, da su dominantan vegetacijski pokrivač na lesu, na mnogim drugim sušnim područjima, a opet s druge strane imamo i profesora Markovića koji se bavi lesom i procesima formiranja lesa i onda su njih dvoje nekako zajedno došli na ideju gde je to profesorka Svirče vodila o formiranju lesa uz pomoć bioloških pokorica, odnosno upravo tih egzopolisaharida cijanobakterija koje imaju ulogu da vezuju čestice prašine, jer geografi uvek govore da je les eolski sediment nastao tako što je vetar prenosio čestice mulja, peska na neke udaljene površine, a dok mi biolozi onda tu uskačemo sa tim da su ti egzopolisaharidi cijanobakterije jako bitni u tim procesima taloženja tih čestica, jer vetar što nanese može da odnese, nešto treba na tom mestu da stabilizuje te čestice i onda tu zapravo značajnu ulogu imaju cijanobakterije i egzopolisaharidi. I onda odatle zapravo i ta ideja za tu aplikativnu nauku da mi zapravo, pošto ako su one tamo prirodan vegetacijski pokrivač, znači mi zapravo treba samo njih malo da ubrzamo da bismo mi to obnovili, zato što je njima prirodno potrebno nekad i stotine godina da se one tu obnove, zato što to su sušna područja, imamo nedostatak vlage, znači imamo nemogućnost da nam tu biljke rastu, onda su tu vrlo značajne biološke pokorice, ali zbog te suše, znači jako se sporo razvijaju. I onda smo mi došli na ideju, odnosno naučnici, da ubrzavanjem razvoja bioloških pokorica, da se mi tu malo ljudi umešamo, da ih ubrzamo i da zapravo samo ono prirodno što će nastati svakako za 100 godina, ajde da mi to uradimo malo brže. To volim, te ideje, zato što mi u stvari imitiramo prirodu i još i malo boostujemo, malo upgradeujemo. Pogotovo u multidisciplinarnim ovim, kako bi sad to rekli? Projektima. Environmental life science. To je baš onako, sad ću reći nešto što mi stalno zamiraju, hot tema. Ne mogu da verujem da si to rekao. Pošto su sad su nam tražili već neki u komentarima da napravimo majice, kao pošto ja sad kažem uvek hot tema, ali jeste. Zato što jeste, zato što super, sviđa mi se to. Mislim, degradirane površine, sad izvinjam što upadam, ali degradirane površine, mislim, kroz literaturu se pominje procenat od nekih 45 površine kopna da su zapravo degradirane površine, da traže neki vid sanacije, a znamo da dezertifikacija nam je jedan od najvećih problema današnjice. Da. Ja sam teo da pitam, ako mogu sad malo. Prva stvar, mi govorimo les, mislim da si rekla u jednoj rečenici otprilike, ja znam za one lesne zaravne, ja jedino za taj les znam, to je neki ovde Banat Bačka, tu nešto preko Tise. Mi smo tu tako je, titelski lesni plato. Znam da je šajkaška. Nije čurug je već tamo daleko. Ne, čurug je jako plodno, dobro, crnica, černozem, to smo mi učili u osnovnoj školi, černozem, znači jako plodno obeslo. Mi vamo iz šajkaške smo ipak malo. Titel, Vilovo i sva ta mesta, to je zapravo a na tim lesnim platovima su nam plodne poljoprivredne površine koje mi obrađujemo. Sad moje pitanje, jel se zna, kažeš 40%, to su kao neke procene, jel se zna kakva je situacija u Srbiji, znači da li tu istovremeno pada mi totalno, verovatno nevezana stvar, Leskovac i verovatno nema veze, znači verovatno nije dobio po lesu, ali ne. Verovatno nije dobio, dobro. Ekipa iz Leskovca radi dobro stvar. Jeste, ekipa iz Leskovca radi pa na neki način hemiju.
Super. Mi biolozi, mi bismo rekli da oni rade neku našu Ne može hemiju. bez hemije. Ali moje pitanje, znači, kakva je zastupljenost lesa u Srbiji, se zna? U Vojvodini les prekriva oko 60% površine. Međutim, mi to vrlo često ne vidimo. Profesor Marković bi to bolje objasnio, zato što je kod nas, mi trenutno imamo dovoljno padavina da nama i na lesu se nalazi taj podni sloj zemljišta, imamo vegetaciju i onda je on vrlo tu često ispada. Ali imamo te ogoljene lesne visoravni. Zapravo mi se konkretno na ovom projektu baš bavimo i tim. Mislim, ovo je jako široka tema i mi na projektu ne možemo sve da obuhvatimo. Mi smo imali jedan prethodni projekat koji isto finansirao Fond za nauku, bilo je u okviru poziva ideje i onda smo tu obrađivali malo širi spektar degradiranih površina, dok se ovde baziramo na lesu. Znači, mi zapravo želimo da te lesne visoravni, to ima puno u Titelu, u tim surducima njihovim, bukvalno to su oni žuti platoji, vrlo često imate neki crn pokrivač na njima, a to su zapravo te pokorice. Zato što cijanobakterije daju tu neku boju i onda su one daju taj neki izgled i zapravo je jako zastupljen, međutim on jako velik problem predstavlja u Kini, jer je tamo izuzetno ogoljen i vrlo su tamo česte te oluje prašine koje zapravo potiču sa lesa, utiču značajno na zdravlje, ali što se tiče konkretno našeg ovog projekta, naša ekipa sa geografije posebno radi paleoklimatsku rekonstrukciju sa ovih naših lesnih platoa, zato što ovi naši profili ovde u Vojvodini predstavljaju jedan od najznačajnijih baza podataka o klimatskim i ekološkim promenama u poslednjih 1.000.000 godina za Evropu. I to profesor Marković, on je jedan od vodećih naučnika u toj oblasti i oni konkretno rade to da nam daju zapravo, da nam ukažu na važnost zapravo tih lesnih profila i zašto je bitno njih sačuvati, jer ukoliko su tako ogoljeni, vrlo su podložni eroziji. Sad moje pitanje, dakle, ti kažeš proces, jesi rekla tako nešto? Tako je, dezertifikacija. Dobro. Ja znam za lesne zaravni, znam za Deliblatsku peščaru, znam za pustinje. U čemu je sad, da li su povezani ti sistemi ili kako? Dezertifikacija ljudi obično pomisle to je širenje pustinje. To nije konkretno širenje pustinje, to je prosto širenje uslova koji su slični u pustinji, odnosno zapravo predstavlja degradaciju tla, pre svega u tim sušnim područjima. Dobro, znači sušna područja generalno, nebitno od sastava, sušna područja su u opasnosti da podlegnu... Tako je, ti procesima degradacije, zato što zbog nedostatka vode imamo smanjen vegetacijski pokrivač i onda prosto naravno prirodno nema šta da nam drži to tlo. I zbog toga mi težimo da promovišemo sad ove biološke pokorice zato što one prirodno rastu u takvim područjima. Sad smo mi rekli praktično da su dva glavna problema lesnih površina, aj tako da garant nisam dobro rekao, ali recimo tako da ih nazovemo, posledice po zdravlje, je li tako? Znači kad vetar raznese pa mi udišemo i te stvari. I druga stvar što jednostavno to je, ajde kažemo, možemo doživjeti kao neplodno, je li tako, tle, ili smanjeno. Jeste, da, prosto brže propušta vodu i onda je, međutim na lesu se stvaraju te, pošto les ima te les paleosol u toku formiranja, pošto se on formirao za vreme ledenih doba, pa kad su bili periodi glacijacije, interglacijacije, on ima i slojeve tih plodnog zemljišta. Tako da je on nama jako bitan kao neka osnova za naše poljoprivredne površine. Takođe, vrlo često kod nas imamo ciglane na tim lesnim profilima, jer se les koristi kao materijal za izradu građevinskog materijala. Tako da on nema samo tu naučni značaj, on je nama vrlo značajan i sa pogleda industrije i na primjer, vrlo često predstavlja stanište za neke ptice, tako da sa strane ekologije je bitan. Sad samo još pitanje, dakle, les bi hemijski bio, volimo da pričamo o hemiji, les bi hemijski bio, dakle, šta? Znači, ako je glina, znači u pitanju... Kvarc je vrlo dominantan. Dobro, znači to je neki silicijum oksid, pretpostavljam da je to osnova i miks, verovatno, raznih drugih elemenata. Tako je, i piska i drugih čestica. Da, aluminosilikati. I pretpostavljam da ga od peska razlikuje verovatno krupnoća čestica. Znači, problem sa lesom je što je sitan, je li tako? Znači, podložen je nošenju. Da, les je cela tema. Profesor Marković je bio gost, ali je pričao o klimatskim promjenama i pominjao je les u jednoj samo segmentu. Jako su velike teme. Jeste. I što kaže Miloš, zvaćemo ponovo. Da, mislim da bi on ovo sve puno bolje. Ne, super što Miloš postavlja ovo pitanje, zato što
dosta ljudi gleda iz naučne zajednice, a gleda ljudi koji nisu iz naučne zajednice, pa treba dati neka bazična objašnjenja. Naprimjer? S tim u vezi, ja bih sad dao i bazično objašnjenje, sad smo definisali malo LES, oni super intuitivno skontao šta to jeste i to je odlično, ali recimo ja, kako on ne zna o lesu, ja ne znam o cijanobakterijama. Sad, kakve su oni organizmi, kako nastaju prirodno, kako ih mi veštački možemo generisati i kontrolisati. Meni je to zanimljivo sad, ok, videli smo šta je pitanje koje rešavamo, problem, po znacima navoda, pitanje. U Nemačkoj ne kažu problem, kaže issue, pitanje. I meni sviđa taj pitanje. Nemamo mi problem, imamo pitanje. I sad, ajde vidimo sad te pokorice prirodno postoje, kako mi njih emitiramo, kako generišemo, sad šta kažeš, i tu su sad i hemičari, biolozi, geografi, to je ozbiljan posao imitirati prirodu i još je malo updateovati. Tako je. Malo o cijanobakterijama, to je baš prvo da ne mislite da, pošto mi smo ekipa koja se bavi cijanobakterijama i mi intenzivno radimo na cijanobakterijama u okviru pokorica, ali ja moram da prosto na samom početku kažem da pokorice nisu samo cijanobakterije. Super, ajde čujemo šta su pokorice. Ja ne znam. Pokorice mogu biti fizičke, mogu biti biološke. Fizičke pokorice vidimo svuda oko nas kad nam se onako zemlja stvrgne posle kiše pa kada nam se isuši, a biološke pokorice znači da tu postoji još neki biološki deo, to zapravo jesu zajednica čestica i organizama. Sad, od organizama tu jesu cijanobakterije izuzetno bitne zato što su one vrlo često pionirski organizmi. Međutim, tu su i alge, tu su i mahovine i lišajevi. Međutim, cijanobakterije se ističu po tome zato što zelene alge koje su vrlo često komponenta, zatim mahovine i lišajevi ipak traže neku malo veću vlažnost nego što traže cijanobakterije. Tako da vrlo često u tim sušnim područjima ne mogu odmah da nam se razviju lišajevi i mahovine, nego nam treba neko malo da te sušne predele obogati. Terraformira, nećemo to da kažemo, a mada će biti priče o terraformiranju. Ima neki rad o terraformiranju Marsa i cijanobakterija. Calm down. To će biti u referencu. Ja znam, on je ljubitelj naučne fantastike, pa sklizni. A ti nisi. Nisam. Pokorice, dakle. To su dakle više kao neki ekosistemčići. Jeste, i oni se smenjuju. Znači, oni svi zajedno čine pokoricu, ali u zavisnosti od dominacije organizma postoje cijanobakterijske pokorice u kojima dominiraju mahovine, lišajevi, ali taj neki početni stadijum predstavljaju cijanobakterije, zato što cijanobakterije mogu i 100 godina, na primjer, da prežive u fazi mirovanja. Znači, kad nema vode, one miruju, one ne umiru. O neki procenat nam ugine, ali u suštini preživljavaju, dok, na primjer, lišajevi mahovine nemaju baš tu sposobnost. Zato nam trebaju prvo cijanobakterije da one prosto i one prirodno imaju taj egzopolisaharidni omotač koji ih štiti i omogućava upravo to preživljavanje. One na taj način, one su azotofiksatori, povećavaju plodnost, povećavaju sadržaj vode u tom zemljištu i na taj način omogućavaju i algama i lišajevima i mahovinama da se tu nastane. Znači, zapravo mi tu poboljšavamo uslove sredine, tako što unosimo cijanobakterije u neki ekosistem i na taj način omogućavamo lišajevima, mahovinama, pa kasnije možda i biljkama da se tu nastane. Tako što menjamo uslove sredine i poboljšavamo ih. Imam dva potpitanja. Govorimo pokorice. Je to možda naš prevod one reči microbial mats ili... Kras. A šta je microbial mats? To povezano ili je... Jeste povezano. Mi vrlo često to volimo da kažemo da kad su jako vlažne onda su mats, a kad se isušuju onda su krasci. A znači to je to, znači na tom nekom, kažemo, na osi su tu negde, na istoj osi su, samo što je... Mislim, cijanobakterije su vrlo poznate su i u formiranju biofilmova, samo što... Šta su biofilmovi? To je moje bilo drugo potpitanje. U čemu je razlika između biofilma, recimo, i pokorice, odnosno... Pa biofilm je mnogo sluzaviji, on je upio puno vode, ima veći sadržaj vlage, dok pokorice su vrlo često suve. Mi kad kažemo kres, obično mislimo na nešto jako suvo. Jasno. Mi smo imali, samo da stavim jednu referencu, imali smo jednu epizodu o DMS-u na jednoj nedavno otkrivenoj egzoplaneti. DMS se smatra biosignaturama i tamo je tumačeno da je DMS moguće da je nastao kao posljedica metabolizma i onda su korišćen taj izraz microbial mats. Da recimo u okeanu, sad ne znam kako nije to u okeanu, nego drugi način da se dobije DMS. Samo sam da referiram na jednu od naših prethodnih epizoda, kao da je bio signal, pa se pominjalo to, microbial mats. Nego htio sam samo da pitam, dobro, zašto, kako smo rekli za te cijanobakterije?
Krasce, biokrasce. Ne, te cijenobakterije, postoji određena vrsta? Postoje različiti rodovi koji su, pa mi uvek sad, na primjer, na ovom projektu konkretno, ali to je generalno i uvek preporuka da se koriste autohtoni sojevi. Znači, mi hoćemo da izlečimo, obnovimo neko degradirano tlo, mi izlazimo na teren, uzimamo uzorke bioloških pokorica koje su tamo prirodno, ili prosto su prisutne u zemljištu, izolujemo ih u laboratoriji, onda ih masovno umnožavamo, ispitujemo na određene osobine naravno, jako bitna tema cijenotoksina, onda ih ispitujemo, masovno umnožavamo i iznosimo na teren. U laboratoriji stvaramo te tepihe i to, ali konkretno što se tiče cijenobakterije, znači cilj nam je da koristimo te autohtone sojeve koji su tamo prirodno prisutni, koji će svakako razviti tu pokoricu, samo im treba godina i mi zapravo samo boostujemo prirodan proces. Što one vole? Ajde kažemo vole, po znacima navoda. Što te bakterije vole? Kada ih umnožavate, čime ih hranite? One mogu da se umnožavaju naravno od ovih komercijalno dostupnih medijuma, ali nama to, ukoliko bismo radili obnovu nekim velike površine, 1000 hektara, nije nam sa finansijske tačke gledišta dobro da koristimo komercijalne podloge. Mi možemo njih, na primjer, vrlo često i da gajimo u nekim otpadnim vodama i onda prosto imamo još jednu ulogu da mi prečišćavamo te otpadne vode, zato što one koriste prirodne nutrijente. Sad, da se vratim na pitanje, zašto one vole les? One se hrane zapravo tim mineralima iz lesa. Dobro. To je njima izvor minerala. I one, mi to bukvalno kažemo, to je njima hrana, one ne jedu, nego metabolišu čestice lesa. Sad to je već više hemije, da one razgrađuju te minerale, dolaze do potrebnih nutrijenata, a pošto one rastu prirodno ka izvoru svetlosti, one se onda stalno deponuju te čestice ispod. To je ona priča o ulozi cijenobakterije u formiranju lesa. Ali, na primjer, mi na ovom projektu, mi radimo na tome da ih namnožimo, iznesemo napolje, međutim, upravo zbog tih suvih uslova, one se razvijaju onda kad ima vlage. Kad je sušno, one se ne rastu, ali su tu, preživljavaju, formiraju te pokorice štite od erozije, međutim ukoliko ta pokorica nije dostigla neki veći stadijum razvoja, imaće i manju sposobnost da sprečava eroziju. Zato mi zapravo ubacujemo te polisaharide jer mi hoćemo da povećamo period vlage. Dobro, to je bilo moje pitanje, znači kako ste vi ubrzali taj proces građenja tih pokorica? Znači, pre svega, sad baš da dam, to pomenula si tepih. Tako je. To mi se jako sviđa. Kako pravimo taj tepih tu, to jest tu pokoricu našu, je li tako, artificijalnu? To mi jako mi je onako fascinantno. Pa mi želimo da, znači, pre svega moramo da namnožimo cijenobakterije, to je naš inokulum i cijenobakterije su te koje će razviti pokorice. Znači, prvo moramo njih da namnožimo. Onda njima hoćemo da obezbedimo što povoljnije uslove u prirodi da bi oni što brže razvile tu pokoricu. Mi bismo to možda mogli da uradimo navodnjavanjem, ali ako već radimo u sušnim područjima, to nam je već finansijski, mislim, prosto nije logično. Znači, mi onda u pomoću tih polisaharida tražimo potporu da njima nešto obezbedi duže vlagu. Jer taj polisaharid neki koji sad koristimo, sve zavisi, to radi grupa sa hemije, probavali smo razne, on prirodno upija vodu i on zajedno sa tim cijenobakterijama, pošto one žive sa tim polisaharidom, on će njima davati vodu mnogo duže nego što bi to bilo bez njega. Znači, one će imati duže dostupnu vodu i na taj način će duže biti metabolički aktivne, brže će rasti, brže će dostići taj stadijum gde značajno štite od erozije. Međutim, mi smo u okviru prethodnog projekta koji isto finansira Fond za nauku otkrili da imamo problem i iznošenje na teren. Jer cijenobakterije, one su onako krpičaste i onda, na primjer, koliko bismo mi sad to prskali na terenu iz nekih cisterni ili nešto, možemo da nam se zapuše te cevi i to. Znači, mi moramo da nađemo način da mi njih iznesemo na teren. To tako izgleda? Znači, kako uopšte vi to aplicirate? Znači, te cijene? Pa mi, kad radimo sad u laboratoriji ili na terenu, to su nama male površine. Dobro.
I to je nama nije problem aplicirati kako god, mislim, u pomoću špriceva, onih velikih pipeta i ne znam ja. To je ono skaliranje iz laboratorije tako je, sad smo izašli, mi smo zapravo... To je izazov, ozbiljno. Da, mi smo zapravo u prethodnom projektu radili puno degradiranih zemljišta, ispitivali sposobnost cijanobakterije da formiraju te pokorice u laboratoriji. Sad smo u okviru ovog projekta koji vodi profesor Marković, izlazimo na teren jer to je jako veliki izazov. Ali mi sad stalno razmišljamo o tome kako, ukoliko budemo imali priliku da radimo na 1000 hektara, to nije lako, znači mi moramo, i onda smo, da profesorka Svirfeve došla na tu ideju tepiha, da mi zapravo taj polisaharid i tu biomasu cijanobakterija, jer znači cijanobakterije su inokulum, one razvijaju pokorice. Polisaharid produžava vlažnost, vlažan period koji je njima bitan. Sad kako da iznesemo? Onda smo profesorka došla na ideju da pravimo te tepihe koristeći još neke tkanine, neki biodegradibilni materijal koji će gde ćemo mi te cijanobakterije i polisaharid nanositi na te tepihe, na tu tkaninu koja ima oblik mreže, a ta mreža će dodatno da štiti od erozije dok se pokorice ne razviju, a pošto je biodegradabilna, ona će se u nekom trenutku raspasti, polisaharid će se isto, one cijanobakterije će ga potrošiti, on se isto razgrađuje i prosto na kraju nam ostaju samo cijanobakterije i pokorice. Znači vi tu praktično ne ubrzavate, ajde kažem ovako, ajde sad da formulišem, vi ne ubrzavate taj proces građenja tepiha, nego samo skraćujete taj cilj, odnosno taj start gurate malo više prema cilju, malo dalje prema cilju. Oni i dalje rade tom istom brzinom kojom rade, ali imaju mnogo bolji start nego običan Jeste. Zato što one će, ako ih nesemo same cijanobakterije, kada je suša, one su u stanju mirovanja. Međutim, polisaharidi, pošto imaju sposobnost da zadržavaju vodu mnogo duže, a tu su nam cijanobakterije zajedno sa njima i onda mi hoćemo na taj način da samo produžimo vlažan period. Mada opet tu onda i pomažete, ako su one duže onda aktivne, znači ako su manje, ajde kažem, kako smo rekli kad se osuše, u kom su stadijumu? Krasci. Da. Znači vi zapravo produžavate i ajde kažem, taj aktivni deo. Znači ipak i ubrzavate. Ubrzavamo. I samo da primakneš se bliže cilju odmah u startu, da malo varaš, što je strava, nego i ubrzavaš, daješ šanse da duže bude aktivna. Da, ja bih pitao još jednu stvar. Od kojih materijala, da li znaš, su te biodegradibilne mreže, te tkanine? Na primjer, probavili smo jutu. Onda, na primjer, isto te polisaharide. Dakle, oni moraju imati neke mehaničke osobine i biohemijske. Tako je. Jer juta sama po sebi je u osnovi polisaharid, ako se ja ne varam, i ona sama po sebi dodatno upija vlagu. Tako da, zavisnosti od vrste materijala i ona može da ima funkciju, taj materijal može da ima funkciju u zadržavanju vlage na neki način. Ajde kaži mi samo, izvini, sad već definisali smo mehanizme, ne znam, imaš neko pitanje još u vezi toga? Imam da gošća kaže, da završi misao. Nema veze, sad mi je već otišla. Dobro, teo sam samo da pitam, ako sam uspeo dobro skoro, taj prvi projekat se zvao nešto Rekap. Da. Svi tu nešto simulirali su sušne uslove u laboratoriju? Jeste, mi to radimo uvek kad razvijemo te pokorice, mi uvek simuliramo, znači zalijevamo ih, prosto jer hoćemo mislim, mi u laboratoriji moramo da im obezbedimo vlagu koja bi oni imali napolje, znači mi to radimo u laboratoriji zalivanjem, ali uvek pravimo sušne periode. Dobro. Znači par dana ih osušimo, pa ih onda jedan period zalivamo, pa ih opet osušimo i tako. Koliko je to bilo veliko? Je to bila Petrijevka ili... Mi smo krenuli od Petrijevke, pa smo prešli na neke plotove, tako ne znam, 20 cm u prečniku, pa smo sad radili na plotovima od 1 metar u laboratoriji i sad idemo napolje. Jeste duvali nekim fenom nešto, ono kao eolska, erozija i te fore? Jeste, imamo mi specijalno konstruisane bioreaktore na našem departmanu koji su nam služili da dokažemo da cijanobakterije metabolišu čestice prašine i učestvuju u stvaranju lesa. I u okviru kako ti bioreaktori su konstruisani tako da imamo deo koji stvara prašinu i deo gde su razvijeni biofilmovi. I taj deo koji stvara prašinu imamo ventilatore koji simuliraju vetar. I mi smo zapravo, opet imamo te ventilatore, možemo da pomerimo i možemo da glumimo opet prirodnu eroziju vetrom.
Jasno. Kakve su cijanobakterije, možda je to prošlo kroz priču, ali čisto da opišemo, kakve su one za rad, su pipave, jesu osetljive, mislim, ako vole te žestoke uslove, pretpostavljam da su zahvalne za rade, ali... Jesu, naravno kad ih gajimo, mi ih inače u laboratoriji držimo u okviru kolekcije kultura, na našem departmanu postoji, zove se novosadska kolekcija kultura cijanobakterija i mi ih pre svega tamo držimo u tečnim kulturama, znači u tom uhranjivom medijumu, dok kasnije kad ih inokulišemo, evo na primjer mi sad imamo pokorice koje smo držali po godinu dana suve i one su nam mirne i iz njih možemo ponovo da izolujemo sojeve, znači prosto vrlo su otporne. Samo još jedno pitanje, i još jedno pitanje u vezi sa cijanobakterijama, kada im produžite recimo taj period vlažnost, dobrih uslova za aktivnost i za, kako se to kaže, za razmnožavanje i ostale stvari, jel imate, možda ste razmišljali, da li onda njihova, pretpostavljam da one evoluiraju, znači pretpostavljam da ide neka mutacija, nešto, da li ste možda uopšte ispitivali da li ta njihova evolucija, da li postoji, mislim, da li je merljiva, da li su to vremenski intervali gde može nešto možda da se, da bakterija da se izmeni, da se prilagodi još bolje uslovima, mislim, kako jeste, postoje radovi čak koji govore o, to se zove aklimatizacija sojeva, znači ako hoćemo da neki soj inokulišemo napolje, upravo to radimo na stvaranju bioloških pokorica, a da ih pripremamo u laboratoriji, pa im simuliramo različite ekstremne uslove i zato što one imaju sposobnost, na primjer, produkuju te polisaharide, imaju sposobnost produkcije nekih UV zaštitnih pigmenata koji su nam opet bitni u tim sušnim područjima zbog povećanog UV zračenja, ali one ako nije, to su sekundarni metaboliti njihovi, one ako nemaju potrebu da to sintetišu, one to neće ni sintetisati. I onda se često u ovoj oblasti i preporučuje da se nekad radi na toj aklimatizaciji sojeva, znači da mi ih u laboratoriji malo stresiramo u zavisnosti od toga šta hoćemo. Ako hoćemo više polisaharida, mi njih malo izlažemo suši, malo izlažemo vlažnom periodu, zato što se polisaharidi luče kad kreće suša jer ih štite. Ako hoćemo, na primjer, UV zaštitne pigmente da probudimo to u njima, mi ih onda izlažemo UV, nekom jačem UV osvetljenju, tako da mi možemo s njima malo da se igramo, da ih nateramo da produkuju to što nama treba u prirodi. Strava. Samo još jedno pitanje pa ću pustiti Brane. Ti zapamtite si to. Koji su vaši načini da vi pratite recimo tu evoluciju? To je moje pitanje. Da. Znači, da li to ide na nivou sekvenciranja ili na nivou detekcije tih nekih metabolita, povećanja koncentracije ili kako pratimo? Pa ako su nam ti metaboliti bitni, mi detektujemo prisustvo tih metabolita, merimo ih, ali mi u okviru ovih pokorica više gledamo na to da li su nam se pojavili novi sojevi. Aha, dobro. Novi sojevi. Kako bi to... Novi rodovi, nove vrste koji su bolje prilagođeni, jer nama se često dešava, na primjer, ako mi neki naš laboratorijski soj inokulišemo na neki sediment, znači nije autohtoni soj, to je naš soj iz kolekcije, inokulišemo na određeni sediment, nama se dešava da nam se stvore pokorice da se pojave prirodni autohtoni sojevi. Znači da je taj naš soj iz laboratorije samo pomogao prirodnom soju da se probudi. Sad, taj prirodni soj se pojavio u toj laboratorijskoj... prisutan u zemljištu. Mi nikad ne sterilišemo zemljište, prosto mi želimo da simuliramo što prirodnije uslove. Tako da mi, što se tiče te evolucije, mi zapravo želimo da što brže stignemo do mahovine. Nama nije cilj da mi ostanemo na cijanobakterijama. Nama je cilj da cijanobakterije samo iniciraju razvoj pokorica, znači jer su taj prvi stadijum, najotpornije su, prirodni su fertilizatori, povećavaju vlažnost i nama je zapravo cilj da kasnije, ako treba čak stignemo do nekih biljaka, da se uspostavi ta klimaks vegetacija, to je zapravo krajnji cilj. Tako da nama nije cilj da mi ostanemo na cijanobakterijima. Ako nam se pojave prirodni sojevi, znači da se zajednica menja u skladu sa uslovima sredine i da smo mi zapravo onda uspeli. A na kojem smo sada, ajde, ja kažem mi, sad ja sam se onako saživeo, na kojem ste sada recimo stepenu do te mahovine, jel onako Pa što se tiče laboratorije, pošto mi to nemamo mi vremena da čekamo mahovine, mi to onda mi gledamo da te analize budu u nekom kraćem vremenskom periodu, jer nama je cilj da mi to dobijemo ako treba za par dana, za 7 dana, za 30 dana, ali ne možemo dobiti naravno mahovine za tako kratak period.
Naravno, to su sve laboratorijski uslovi. Napolju ćemo mi možda i brže dobiti mahovine jer su tu one već negde prisutne, pa će ih vetar naneti, pa će se one razviti. Mi u laboratoriji, tu su ipak kontrolisaniji uslovi u odnosu na prirodu. Nama je sad cilj samo da što pre dođemo do pokorice koja ima tu neku, koja je dovoljno se razvila da nam sprečava eroziju. Jasno. I onda tu sad malo duže se zadrža voda. A sad, je to tačno da mahovine vole vlažnije sredinu? Jeste, ali postoje, obzirom da su u sastavu pokorica, postoje one mahovine koje mogu da prežive taj neki period niže vlažnosti. Jasno. Izvoli, Brane. Hvala. Ne, u suštini teo sam da pitam da li je tokom procesa rada došlo do grananja u raznim pravcima, ali evo vidim da jeste, što je super, ali opet jednostavno jedno pitanje proizilazi iz drugog, to je neki normalni proces. Jednostavno, kad imaš tako veliki eksperiment, to se jednostavno razvija i ti pratiš i to je u suštini lepota rada u nauci. Nego sam teo da ti pitam onda u vezi s tim sad malo drugačije, kakvo je stanje sada što se tiče drugih tehnologija, možemo reći biotehnologija u ovoj oblasti. Dakle, vi koristite cijanobakterije, da li postoji neki drugi načini revitalizacije zemljišta i prirode generalno sa nekim drugim organizmima? Tako je, pa znate kako to valjda tako prirodno u nauci ide, pogotovo kod nas biologa, mi se bavimo ovom grupom organizama, pa mi onda njih promovišemo. Imali smo epizodu i o gljivama, imali smo epizode razne, pa neko šta je još i, na primjer, vrlo jako se i vidi se, konkretno što se tiče pokorica, tačno se vidi koja se grupa naučnika bavi kojom grupom organizama i nekako tu još uvijek ne dolazi toliko do kombinacije različitih. Moram da pohvalim našu profesorku Svirčev koja je do toga došla i sad radimo na tome da kombinujemo cijanobakterije i gljive. Jer su i gljive prirodno prisutne u pokoricama. Mi se pre svega bavimo cijanobakterijama, ali upravo zbog te multidisciplinarnosti i saradnje sa drugim kolegama mi želimo sada da probamo. To radi jedan kolega u Finskoj na svom doktoratu, ali inače je naš student. Znači, on zapravo želi da ispita da ta koinokulacija, znači zajedno cijanobakterije i gljive, da li bi one mogle. To je konkretno što se tiče pokorica. U svijetu generalno i pre ovog pokorica i tog intenziviranja istraživanja konkretno pokorica za potrebe obnove, bili su razni pokušaji sa biljkama, naravno, tu su neki žbunaste biljke otporne na sušu, međutim vrlo je bilo neuspeha, to su bile neke 2000-te, na primjer, ja to znam iz radova, na primjer da je Kina jako veliko sumu novca uložila, da su to čak bili neki najveći projekti, najveća suma novca koja se ulagala u ekosisteme, mislim Kina ima para, pa može. Ne, čudi nas. Da, ali su imali jako velik neuspeh zato što su oni sadili upravo na tim lesnim profilima su sadili biljke. Međutim, šta se desilo? Tamo nema dovoljno vlage za njih. I one su povukle tu prirodnu vodu, pa su uginule ne samo te zasađene biljke, nego su uginule i prirodna vegetacija pogoršali su se mnogo uslovi. Tako da je jako bitno u toj obnovi krenuti od te prirodne vegetacije koja je tamo prirodno prisutna, možda u smanjenom obimu, ali ajde da boostujemo ono što je tamo prirodno. Ajde kaži. Sad kad pominješ to neuspeh, i sad definitivno ovdje imamo posla sa multidisciplinarnim pristupom i sa mnogo podataka i sa mnogo procesa koje je teško predvideti. Da li i koliko može da se koristi veštačka inteligencija u ovim procesima i koliko promašuje? Recimo, na nivou kod nas, na nivou hemičara, ti možeš staviti par nekih molekula, imaš, ne znam, par desetina atoma i dobro pogađati. Međutim, ovdje imaš jako puno faktora. Sad tu više nije biomolekul, sad su to organizmi. Da li postoje neki modeli statistički, multivarijantni, koji mogu dati neka predviđanja i kao skratiti izbor potencijalnih rješenja? Pretpostavljam, pošto je sada svuda opšte prisutna ta... Da, mislim se još... Da li je to taklo u biologiju? Hemiju prilično jede. Pa ja nemam utisak da toliko jede biologiju, pogotovo je li moguće kad su u pitanju... biologiji predviđati te stvari?
Pa moguće je, svakako postoje modeli kojima se predviđa, ali ovde konkretno što se tiče ovih pokorica, još uvek su istraživanja često u laboratoriji ili nekim greenhouse, kako mi to kažemo, jako se malo izlazi napolje još uvek. Mi smo i sad objavili neki revijalni rad koji je obuhvatio generalno sve tehnologije koje se tiču pokorica, tehnike. Sada se dosta radi na tim tehnikama da se pokoricama omoguće bolje uslovi sredine. To su upravo naši polisaharidi, naša, na primjer, taj fizički nosač kao što je juta. Dosta se radi u svijetu, na primjer, na sprečavanju jakog sunčevog zračenja, na dodatnim zalivanjima, na nekim sintetskim proizvodima koji se inače koriste kao stabilizatori tla i to, ali se jako još uvijek malo radi napolju. Bukvalno napolju su i dalje svi na par kvadratnih metara. A koliko količinu podataka vi generište? Evo, Miloš je pitao, merite produkte metabolite, je li tako? Kao kontrolu vašeg procesa. Koliko podataka vi generišete sad? Vršite merenje, je li tako? Tako je. Taj output... Mislim da mnogo manje nego vi svakako, nego kemičari. Znam, zato pitam zašto, zato što mi generišemo veliku količinu podataka, a upravo mislim da je to jako bitno da posle sagledavanja generalizacijom i analizom podataka možemo doći do jasnih rješenja. Dakle, vi ste se uputili onako u jednu džunglu u kojoj još nema putokaza. Tako je. Još uvek sa te naše metode što se tiče pokorica neke, kako kažem, spektrofotometrijske, zato što i mi zato dobro plivamo. Dobro. Još uvek, zato što dosta se radi na tim nekim faktorima rasta, znači nama je kvantifikacija hlorofila tu najznačajniji parametar, jer mi zapravo tada vidimo koliko nam one rastu. Živo ili... Tako, jer nama je to najbitnije, prosto postoji neka skala koja kaže ako ova pokorica ima više hlorofila od toliko i toliko, ona je dobra ili nije dobra u sprečavanju erozije. Naravno, bitna nam je količina polisaharida, zato što vrlo često se u nauci kaže da je količina polisaharida mera stabilnosti tog tla. Zato što su oni, cijanobakterije, one su vrlo često su filamentozne, mi vrlo često radimo sa filamentoznim. Šta to znači? To znači nit, kao končaste. To je zapravo super ako je praviš... Tako je, to je super jer oni između čestica zapravo zamrsi se, zapeče tako se, je, prave tu fiksira. mrežu i to je jedan od način stabilizacije tla, ali polisaharidi imaju značajnu ulogu jer oni tu lepe. To sam te da kažem, znači mi tu praktično imamo osnove hemije, a to je da polisaharidi, dakle hemijski ili nešto srodno hemiji, fizičko-hemijski, interaguju dakle sa samim tim lesom, znači sa tim silikatima ili sa nekim drugim primesama, dakle, rekli smo da to nisu samo silicijum oksidi, nego ima još neke stvari. Dakle, oni se vezuju fizičko-hemijski ili hemijski za kako da bacaju sidro, recimo, aj tako da kažemo. Da, imamo bukvalno, mi to zovemo mostovi između čestice, kad gledamo pod, na primjer, skening elektronskim mikroskopom, pa sad tu uvećamo naše te pokorice i onda mi bukvalno vidimo dve čestice koje su ipak na određenoj udaljenosti, između njih postoji određen prostor, mikro, ali i prostor, i onda mi tu bukvalno vidimo mostove od polisaharida ili filamenata koje ih vezuju, pa vidimo česticu koja je obavijena polisaharidom. I zapravo to je lepak. To je nama lepak, jer to sprečava da ta čestica bude odnešena, jer nama je to cilj. Znači, jer ona ako bude odnesena u atmosferu, mi imamo problema sa disanjem, sa raznoraznim kancerima. Na primjer, mi smo i radili to istraživanje i to smo objavili, gdje smo dokazali da ovaj centralni pojas Srbije, gdje imamo tu rudarsku aktivnost, bor, majdanpek, oni imaju, mi smo dobili povećanu faktor rizika za kancer pluća i bronha. Prosto oni imaju hektare jalovina, mislim, iz tih rudnika, to smo radili u okviru prethodnog projekta. U Kini i Iranu zbog lesa imaju problem sa kancerom jednjaka, upravo zbog udisanja, jer su to sitne čestice, sitnije les od peska i onda te čestice prolaze prosto kroz naše disajne organe i udišemo ih i prosto i na to je nama cilj da mi tim
cijanobakterije, egzopolisaharide vežu, lepe prosto. Jasno, i ti sad imaš tu situaciju, dakle, da imaš čestice koje su međusobno ne privlače, recimo to su te čestice lesa i koje bi letele, koje bi vetar mogao da nosi, međutim, kad dodaš bakterije i njihove polisaharide u čitavu priču, kao za početak, jel, a posle i nadamo se i ozbiljnije organizme složenije, ti zapravo dobiješ to da lepljenjem, recimo, dve čestice, kao što si rekla, da ima taj most, preko tih polisaharida generisanih od strane, sintetizanih od strane bakterije, ti zapravo dobiješ dve čestice koje su teže nego jedna. Mislim, jako glupava logika, a zapravo mislim, prosta logika. Mi smo radili smo i zajedno s profesorom Markovićem granulometriju, kad smo radili zapravo tu sposobnost cijanobakterije da vezuju čestice prašine, da ih metabolišu i deponuju ispod sebe, jer one prirodno rastu ka izvoru svetlosti gore i mi smo dokazali da je nama veličina čestica prašine koju smo mi upotrebili, simulirali oluju prašine i sve, i ona koja se nalazila ispod cijanobakterija mnogo veća. To je zapravo strava onda, dobro? Da, i zapravo, jer ako je čestica krupnija, teže će vetar i odneti. Tako je, ti otežavaš vetru, znači tu eolsku eroziju koja je spominjena. Zapravo tu cijanobakterije su jako bitne što se tiče same stabilizacije kao konstantan izvor tih polisaharida. Mi imamo taj polisaharid koji mi unosimo, imamo tu mrežu od jute, od čega već, one su nam u početku super, one nam dodatno povezuju, međutim oni nestanu kroz određeno vreme, a cijanobakterije su nam stalan izvor tih polisaharida, jer one prirodno luče. Tako, i samo da podsjetimo, izvini Brand, zapamti mojte, zato što mi je bitno šta ćeš da kažeš, ali samo da podsjetimo ekipu, dakle da su te bakterije, rekli smo, fotosintetičke, tako znači otkud njima polisaharid iz ugljen dioksida, one ćapaju ugljen, odnosno hvataju ugljen dioksid i generišu, dakle, te šećere, tako da, odnosno polisaharide. Tako da ništa ne ulažeš, ne treba da bacaš đubre, one su, kako se kaže, autotrofi. Tako je, i azotofiksatori. I što je isto strava, što je isto strava, tako da... Vrlo se često preporučuju kao đubrivo. Volim tvoje, sad se setio kad si teranostiku nazvao ovo. Nekako. Nožići i magasčići, ali dobro, super. Nego sam samo teo da se nadovežem kad si rekla da nije lako meriti, pa evo imam i ja neko određeno iskustvo baš s profesorom Markovićem, smo radili na tom glomalinu koji je produkt određene vrste gljiva, arbuskular, ne znam sad. Nije moja oblast. U svakom slučaju mi smo izolovali taj glomalin, taj protein koji je isto lepak za čestice i napravili smo jedan zanimljiv rad. I samo hoću da kažem to što u hemiji ti je lakše. Ti imaš tu relativno slobodne molekule i hvataš njihove energetske promene i dobiješ jasan, čist signal. Ovo je biogeohemija. To je sad jedan gulaš, jedna smeša gde ti ne možeš da vidiš šta je paprika, šta je začin, šta je meso, šta je krompir. Znaš, mi u hemiji znamo. Jasno. I sad tu ne možeš napraviti lako merenje. Zato jeste to gadan proces, što ti kažeš jeste, da, ali puno je promenjivih. Ali zato i jeste bitno. Zato to treba gađati. I to su te delovi prirode gde taj nivo promene u prirodi, to je sad, izlazimo iz nivoa molekula i multimolekula, polimolekula, a ispod smo nivoa ćelije i tu negdje. Što si više na strukturi, to imaš složeniju situaciju i više šume i više svega. U mikrometrima smo, ali idemo dole i malo do nanometra, pa i ne idemo baš do centimetra, ali tu je gadno za meriti. Jasno. Ali jako bitno. To što se ja kaži, izvoli. Zanima me teren. Spominjali smo laboratorij, simulacija, ostale stvari. Teren. Kako izgleda teren? Evo, konkretno sad smo... Čizme! Jeste. Dobre duboke patike, ne moraju čizme. Dobre duboke patike, malo se pentramo, prolazimo kroz travu koja nam je do grudi. Sad smo konkretno radili smo pripremu terena za inokulaciju, jer mi prosto moramo i da se popnemo na određenu visinu tog lesnog platoa. Oni znaju da budu visoki 20-30 metara ili ne radimo mi na tim visinama, ali prosto oni su stvarno visoki. I onda mi prosto moramo da budemo malo i obučeni, moramo da budemo malo i sportisti. Da bismo se popeli, moramo da oni se vrlo često nalaze na nekim nepristupačnim terenima, nije lako ni prići. Jasno. Tako da je to vrlo izazovno, ali tu uvek idemo sa kolegama geografima. Kolega Rasko Marković, on nam je neko glavni i mlađi i onako snažan, jak, i onda nas on vodi. Stišli tamo na Titelski breg. To se da pitam, gde konkretno, mislim ako nije tajna? Pa dosta se radi Titelski breg, radi se Ruma,
Tako da najviše nekako Titelski breg idemo tamo i imamo te razne ciglane koje su obrađene. Prema Somboru isto ima jedan deo lep, zaborio sam. Dobro. I sad, koliko su te površine koje vi recimo, je to sad neki, znači imate to juta, to ste već u tom Tako je, mi sad konkretno radimo u laboratoriji, radimo na pripremu tih tepiha, tih tepiha. Mi smo radili na ispitivanju sojeva, izolaciji sojeva, ispitivanju tih sojeva. Nama je bilo jako bitno da mi kažemo naši sojevi ne produkuju toksine. Ne znam koliko vam je poznato, ali sigurno jeste koliko cijanobakterije imaju i negativnu stranu po nas, po ljude, u vodenim ekosistemima. Tako da mi, iako su ovo terestrične, stvarno su drugačije, jako se retko srećemo sa toksinima u terestričnim ekosistemima, mi ne smemo da iznesemo i u prirodu nešto što je potencijalno toksično, opasno za ljude i zaopšte za druge članove ekosistema. Tako da mi smo radili na pripremi sojeva, na masovnoj produkciji biomase. Kolege su iz Leskovca istovremeno radili na pripremi izolaciji polisaharida iz različite biomase algi. Naprimjer, oni su radili, izolovali su celulozu, pa smo mi probavali u laboratoriji kako cijanobakterije i celuloza, jer vrlo često dešavalo nam se da dobijemo polisaharid i cijanobakterije ne mogu sa tim polisaharidom. Imamo i taj problem, mi smo morali u laboratoriji to da ispitamo. Kolege nam pošalju neki izolovan polisaharid, mi inokulišemo kao da ih pobije, znači prosto ne mogu s njim. Onda, na primjer, dobijemo neke sjajne su, ali kad zavisnosti od koncentracije koju smo probali, ako probamo neku veću koncentraciju, nije dobar, kao da im uzima vodu. Ti polisaharidi sad tu imaju nekih grupa koje deluju baktericidno, pa usporavaju rast cijanobakterije. Mi moramo da pogledamo i koncentraciju tog polisaharida zajedno s cijanobakterijima, da ih on stimuliše, a ne da inhibiše njihov rast. Tako da ima tu... Ja kontam da tu recimo leži jedno od semena možda upotrebe veštačke inteligencije. Ti kad nahraniš AI, ovi sistemi rade, ovi sistemi ne rade. Ti kad nahraniš, možeš teoretski, u teoriji, da napraviš model koji će ti onda možda naći slične polisaharide ili slične sojeve, znači slične neke kombinacije koje bi potencijalno mogle da... To je bilo ono na tvoje pitanje, sigurno možeš da napraviš nekako... Ali jako postoji malo radova. To je generalno problem za veštačku inteligenciju. Naprimer, evo konkretno taj rad kad smo objavili revijalni, on je radovi koji se bave tom stimulacijom cijanobakterija da formiraju pohorice po obezbeđivanju polisaharida ili nečeg drugog, sve je u poslednjih 10 godina. I to u poslednjih 5 najviše. Znači imamo u 10 godina 70% radova su nam u poslednjih 5. Znači jako malo radova. Tek smo krenuli jer do sada su radovi bili samo ta inokulacija cijanobakterija, nekih algi ili mahovina, ali najveći broj radova se tiče cijanobakterija, da ih inokulišemo napolje. Znači nisu još postojale te potpore da ispitujemo. Tako da mi smo sad još uvek u tom nekom početku, mi verovatno kad nahranimo veštačku inteligenciju raznim našim rezultatima i publikacijama, ona će moći nešto da nam predvidi u zavisnosti od strukture tih polisaharida, od sojeva. Ja moram da nađem vaše radove, da pročitam taj hemijski tep, baš me zanimaju ti polisaharidi koji su pravljeni. Izgulaću ekipu iz Leskovca koju pozdravljam. Naprimjer, sada su nam sintetisali jedan fukoidan. Dobro. Iz laminarije, iz smeđe alge i su to nam... Oni su znači koristili žive organizme da bi sintetisali. Znači, oni izoluju. Opa, ok, ovo je jako ili, interesantno. na primjer, radili smo i sa nekim otpadnim materijalima, na primjer iz drvne industrije, pa su neki lignocelulazni otpad, sad vi to znate malo bolje. Znači, oni tu izvlače, izoluju, na primjer, iz koštice šljive, su nam izolovali celulozu. Ali to je zapravo strava. Znači to je cirkularna ekonomija. Mi težimo kod tome da mi koristimo otpad kao sirovinu. To radi, recimo na našem tehnološkom, znam da ima dosta istraživanja na temu upotrebe otpada i maksimizacije korišćenja tog otpada opet u neke svrhe. Jer zapravo naša ideja jeste i da tu masovnu produkciju cijanobakterijima, pošto je to biotehnološki zahtevno i finansijski često da bude zahtevno, da mi na nekakav
nekako, pošto mi imamo vodene ekosisteme koji su nam vrlo često imaju eutrofizacija im je zahvaćena, znači masovna produkcija biomase cijanobakterija kao primarnih producenata. Svijem se, to je problem, ili tako? Je li to problem? Pa problem je ukoliko je ubrzan. Dobro. Znači, nama je sada u ovom modernom dobu vrlo često, znači naša jezera prirodno stare i to je prirodan proces. Međutim, ukoliko je taj proces ubrzan, a nama vrlo često jeste, jer imamo razni otpadni materijal koji se nudimo u našoj jezera, tu su nam obradive površine, imamo veštačka đubriva, što sliva u jezera, imamo kanalizaciju iz vikendica, pa nam to se završava u jezeru, tako da taj prirodan proces starenja je ubrzan. I onda mi imamo to prosto cvetanje cijanobakterije, to se tako zove, i onda one ukoliko uđu u taj sekundarni metabolizam mogu da luče toksine. Međutim, ukoliko mi njih izvadimo pre nego što luče toksine, one su nam apsolutno bezbedne, da ih čak i inokulišemo i znači imaš bukvalno, uzmeš odande, baciš ovamo, samo još kad nekako to bi se povezalo i to samo je potrebno i puno ljudi iz različitih oblasti, jeste. Sad kad kažeš puno ljudi iz različitih oblasti, dakle, znamo da je raspodela lesa na planeti Zemlji vrlo specifična. Mi smo tu jedan ćošak u Evropi, a druge ga nemaju. Onda tu je Kina sa najvećim procentom i postoji ta jedna linija, ono baš kada mapu sveta. Sad, da li je to problem kad sad hoćemo da radimo networking, da razmenjujemo iskustva? Evo, Kinezi su pokušali pa nisu uspeli, ne znam. Rekla si da se malo ljudi time bavi. Da li se malo ljudi time bavi zato što malo lesa imaju ili da li je erozija vezana samo za to i da li je svest podignuta na dovoljno visok nivo i da li ovim projektom treba podići svest i kod zemalja koje nemaju lesne platoje, ali imaju druge probleme vezane za eroziju. Tako je, pa što u naučnim krugovima to je izuzetno popularna tema obnova degradiranih površina, naravno. Konkretno što se tiče lesa, tako je, pa zemlje koje imaju problem. Prosto, mislim, ja smatram da uvek treba dizati svijest još više i da uvek može više, ali konkretno lesom se, mislim, prosto bave se ljudi koji imaju les u svom prirodnom okruženju i kod nas mi ne bavimo toliko problemima lesa kao što se bave Kinezi, jer mi nemamo taj problem kao što ga imaju oni. Ali ova tehnologija nije samo za les. Mi se konkretno na ovom projektu bavimo lesom, jer prosto nemamo prostora da se bavimo drugim. Ali mi smo na prethodnom projektu u okviru poziva ideja ispitivali 8 različitih supstrata, što jalovine iz rudnika, što les. Tako je. Tako da, jer ova tehnologija samo nije, mi napravimo proizvod u laboratoriji i svuda je premenjiv. Nije. Proizvod mora da se pravi u skladu sa problemom. Jer vrlo često sami sojevi cijanobakterije, ti polisaharidi, zavisi od naravno uslova sredine, padavine, ali zavisi od tipa zemljišta. Znači prosto ne mogu svi cijanobakterije na svakom tipu zemljišta. Verovatno taj neki sastav minerala i taj polisaharid ne može svuda. Prosto mislim da taj pristup u obnovi mora da bude site specific ili kako to već kaže. Taj održivi razvoj jednostavno je geografski definisan. Evo naše kolege, jedan primjer, iz Portugala koriste ljuske od kokosa da naprave aktivni ugalj. Opet, je li tako? Ne baca se otpad, dakle, što si rekla, site specific. Svako koristi svoj otpad da spase svoju prirodu. Tako je. Evo kolege iz Leskovca su uzeli koštice šljive. To je to. Oni koriste kokos i tako i ima mnoštvo primjera i to jeste pristup i to jeste baš ovo održivi razvoj, baš onako, jer moramo da se dotaknemo klimatskih promjena, zato što ovo u suštini jeste pitanje klimatskih promjena. I svedoci smo stravičnih promjena i sada ovaj projekat je jedan od pokušaja borbe s prirodom. Tako je. Jedan od 1000 i imali smo dosta gostiju koji se bave ovim i sad bi neko koji sad i završavao, ali čisto da damo neki final. Ja ne bih završavao, još malo touch, malo dobro. Pa, još malo ćemo, još jedno 10. Ali dobro, ali pričali smo o tehničkim stvarima i sve, ali moramo da stavimo, moramo da podignemo, da učvrstimo tu ideju zašto se ovo radi i zašto je bitno i zašto nam treba mladih ljudi u nauci. Pričali smo pre ovoga, ona isto kaže fali i sve manje ima i decu ne zanima to. Tako je. I sad... Ja ne znam, imamo statističke podatke da decu ne zanima to? Imamo.
Nažalost. Dobro. Međutim, ovo je sad jedna tema, kao šta radiš, pa kao radim neku cijanobakterije. Pa ne, ono kao pokušavamo da zašijemo planetu koja se prilično raspada. Ajde, da kažemo našom tako. zaslugom, ali dobro. Sad ti kad kažeš to sa deci, sad oni su ono na šorce navučeni, na te glupe male... Počeli smo da pravimo i shorts, napravit ćemo shorts. Pa ne, napravi shorts, ali da ima tu neku formu da upeca mladog čoveka da kaže, pa ovo je okej, ovo je cool, ovo ne smara. Tako je. Možda se i mi nekad služimo previše stručnim izrazima pa nas ne razumeju. Zato jeste ovaj podcast i zato i jeste diseminacija. Jeste. Jer rezultati vašeg projekta treba da odjekuju za 1, 5, 10, 20 godina. Jer to je jedno seme posađeno. Ajde kažemo... se kao gotov projekat ne radimo ništa. Ne, pa zapravo ti imaš naslanjanje, to je prelepa stvar. Ovo je dokaz da zapravo, znači stvarno, mi smo sad kada je prošao projekat ideje i kad smo ga završili, mi smo shvatili, pa mi smo tek zagrebali, ajmo novi projekat. I mi već sada... kao što sad moramo i dalje, trebaju nam još izvori finansiranja da nastavimo svoje istraživanje, jer prosto to traje i to zaista dugo traje. Tako je. Ali osjećaš taj neki... Nismo mi ni planetu uništavali u godinu dana. Tako je, ali ti osjećaš ipak taj neku satisfakciju dok se tamo skotrljavaš sa Titelskog brega i nanosiš, jel tako, slojeve cijanobakterija, ipak to neko ispunjenje i u kreativnom i u svakom smislu da radiš nešto dobro, naravno i finansijski i tako dalje i tako dalje. To je ono što si rekla, fundamentalna i primenjiva nauka. Tako je. Dakle, ja mislim da treba da zvonimo na to zvono ako hoćemo da... Možda da decu upravo tim kratkim videima nekako privučemo, jer ja se dosta se krećem i u nenaučnim krugovima i zaista dolazim kad me ljudi upoznaju i pitaju pa gde radiš, sama rečenica na fakultetu je pa lepo. Tačka. Još kad kažeš cijanobakterije šta ti je to? Moraš ovako, evo, ako hoćeš klince da navučeš, sad govorim jako mali deci, moraš nekako da povežeš cijanobakterije i brain rot, to je sad popularno, brain rot, to vam je neki italijanski neka idiotluk, ali moraš da povežeš, sad ne znam kako, to su nespojive stvari, ali možda da angažamo influencere. To. Znači, ovo je moderno zanimanje. Imaš ove starije koji ne znaš šta. Mi smo naučni. Ti znaš šta malo starije deca prate, znači moraš te stvari povezati. Igrice. Mada, znaš šta, biolozi, generalno, bakterije su cool. To ja kontam da to zanima. I te, recimo, mahovine i te stvari, onako nekako su, po meni, deluju mi atraktivno. Znači, naravno bakterije, kad možeš nekako da ih zakuvaš, zaseješ, šta već raditi s njima, znači, šta god, pa da to bude onako vizualno pod mikroskopom. Znaš, da imaš mikroskop, to je interesantno. To ja kontam, različitim generacijama dece je interesantno, znaš. To je jedna možda čak od prvih asocijacija na nauku kad kažeš kao Jeste, jer to je prvo dostupno u školi, nešto sa čim dolaze. To. Tako da ima nekih oblasti koje su privlačnije možda, znaš, koje su možda atraktivnije. Jeste, da, ali u popularnoj kulturi imali smo već 2 epizode o tome. Imali smo i taj Breaking Bad je kao neku širu zajednicu natjerao da postavi pitanje, kao je to prava hemija, kako se pravi ekstaz? Da. Ili Last of Us. Da. Pošto je početak, jel tako? Last of Us je divna. Jel voliš da gledaš serije? Jel voliš da gledaš serije? Ne. Ne voliš da. Znači, jako malo, znači, moj uvek kaže, ja nemam s kim da gledam ove filmove i serije. Last of Us je ultra popularna Netflix serija. Izvinjavam se, strava je. Ali početak kreće sa jednom od implikacija razvoja klimatskih promjena i adaptacije gljiva. Znači ima vrlo ustanovljenu dobru pretpostavku. Samo što je žanr je zombi, relativno zombikasti. Tako, mi smo napravili epizodu o tome. Da, postoje određeni svojih gljiva koji je bio... U jednom uslovima promenili su se uslovi, mutirao je na najgori mogući način. I to je jedan od potencijalnih scenarija. I to onda zapita se sad kao neko ko se uopšte ne bavi naukom, kao, da li je to moguće? I onda te pita neko. Kao, je to stvarno moguće? Šta pitaju, ne znam, mene, hemičara ili vas, biologe? Kao, je to stvarno moguće da se desi? Zašto? Zato kroz popularnu kulturu, koja je opet šokantna i spektakularna,
zakači se neka pitanja, a ono kao u školi kad nauče one klinci, ono kao da imaju želju da zaborave, kao dobio sam 3, zaboravi to sad, kao izbaci. Ajde da dam tri samo svoje mišljenje pa da polako, ti smisli neki lep kraj. Već rekao si lepu stvar, kad se silaziš tamo, spotičeš se niz Titanski breg. Ja sam odmah zamislio ljude tako, nose, ne znam ni ja šta, spotiču se. Pa da, ali super je kad napraviš ono kao... Samo da kažem, negdje sam naleteo, mislim da je to tačno, da se za recimo Srbiju konkretno predviđa da će da balansira u jako debelim znacima navoda između velikog broja poplava i velikog broja sušnih, odnosno ajde kažemo velikog procenta sušnih površina, znači da će biti ekstremi iz kombinacije najgorih stvari da će se dešavati recimo, ne samo u Srbiji, ali recimo naš region. Tako da ovo rešenje nam baš treba, jer upravo u tim sušnim predelima imamo te epizode. Znači imamo obilne padavine i imamo ekstremno duge sušne periode. I pokurice su te koje mogu to da izdrže. Upravo to, znači tako da mislim da ljudi obično kao doživljavaju to kao raste nivo vode, bla bla bla, a ne razmišljaju o tom drugom delu, sušni periodi i ostale stvari. Super. Te samo još jedan komentar na ono kad kažemo, ovo uglavnom Kinezi rade, dovoljno je da Kinezi rade. Kinezi su vam, za ekipu koja ne prati nauku, Kinezi su njihov output, kako se to kaže, izlaz naučni, je, ja mislim, prevazišao američki po kvantitetu, ali mislim da su i kvalitativno gledano, ako nisu još dostigli, vrlo su blizu, naročito ako posmatramo šta se dešava s naukom u Americi sada, znači koja je onako dosta pretrpela dosta udaraca. Imamo sličnu situaciju kod nas, samo što, mislim, neuporedive stvari, skala je ogromna razlika, ali, dakle, Kina postaje ozbiljna naučna supersila. I to zato što otvoreni su, ti si bio, otvoreni su, primaju ljude sa strane, rade ono što je Amerika radila, primenjuju taj recept koji je Amerika primenjivala pola veka ili možda čitav vek otvorenosti. Tako da reći samo Kina radi nije zapravo uopšte loše. Ako Kina se bavi time, može nešto i da se do nečega ćemo i doći. Ok, zeznuće par stvari, jel? Kao što zeznuli to što si spomenula, ali imaju oni mnogo uspešnih projekata. Vidio sam dobar neki mim, šta već. Piše ovako grafit, piše rešit ćemo. I ispred ima ovako u zagradi G. Grešit ćemo. Dobro, okej. Tako da jesu zeznuli, ali... Ja sam zeznao... Da li ste vi imali taj osjećaj, ali ja nekako nakon završenih doktorata pa projekata kao, ipak smo to trebali ovako, ali ne bismo znali da nismo uradili. Da sve manje znaš. Da. To je prava, ja kažem, ovo nikad ne bi uradila ovako. Jasno, pa normalno, da. Mislim, što je zapravo, ja mislim da ono kad kažu, doktorat, ne znam, negdje sam pročitao, kao doktorat nikad ne završavaš tačkom. To je uvijek jedan zarez ili 3 tačke ili nešto što može. Ali sad i ti projekti, mislim, ti ne znaš šta ćeš, mi ne znamo šta ćemo dobiti. Mi imamo ideje i mi probavamo. Ako znaš šta ćeš dobiti, to nije nauka. Ali kad dobijemo, onda nas to usmerava. I, na primjer, ja stvarno kad pišemo te projekte, kao, ti tako to moraš da preciziraš, kažem, a što ako ne dobijemo to? Mi moramo ići na drugu stranu. Jasno. Ajde da neko proba da kaže u epizodi Krokodiopsis. Kako se kaže? Molim te, kaži brzo. Krokodiopsis. Šta je to? Ja nemam pojma. Krokodiopsis je da bakterije. Ima ih raznih. Mi volimo Rotolipotrix, pošto je on onako... nama se pokazao izuzetno uspešan, tako da je mnogo lakše za izgovaranje. Ja nemam šanse. Kao naziv metal benda. Ja bih dostao od studiranja biologije. Ja recimo da imam... Što ne treba da radite ljudi, treba da pišete i biologiju i hemiju. Da imam black metal band, nazvao bi ga tako. Da, ali onaj font grozni. Neke bakterije. Krokokus. Samo si te kaže, negdje sam iskupio podatak, slušaj ovo, da je taj, molim te kažeš jednom, Krokokus. Dobro, whatever, da je uspeo da izdrži na spoljašnjosti ove ISS, kako zove, International Space Station, bla bla bla, 672 dana. Znači, govorimo zapravo o jednom, to smo ih spomenuli, znači samo da podvučemo, da boldujemo, o jednom ultra izdržljivom organizmu, znači jednom, ono što mi zovemo ekstremofili, kako mi zovemo? Tako, ekstremofili, jeste, to nisam rekla. Da, to su, znači, ekstremofilni baš iz tog razloga što mogu da izdrže ekstremne uslove, znači od suše, nedostatka vode,
velikog UV zračenja, neke toksičnosti u sedimentu, teških metala, na primjer ako imamo problem sa nekim biljkama, to sve one mogu. I uprko svemu tome, šta radi taj organizam? Veze ugljen dioksid i daje lepotu. Znači, savršena stvar, divna stvar, prirodna stvar. Perfetto. Dobro, hoćemo da završimo? Pa evo ja bih dao našoj gošći Tamari, ona je baš nam je lepe ovako stvari ispričala i otvorili smo još 5 tema, ali ajde, pitaj još. Konferencija, kongres, šta si rekao? Tako je. Mi u okviru ovog projekta imamo organizujemo 2 konferencije, završimo, zapričali smo se. Eto, ja zaboravim, ti su mladi, oni znaju da kažu, ja sam. Imamo 2 konferencije koje su upravo za ovaj projekat, su u sklopu ovog projekta se organizuju i tiču se lesa i svih pitanja i izazova sa kojima se les sreće, pa od paleoklimatske rekonstrukcije, turističkog potencijala, naučne osnove, problema kojima se srećemo, potencijalnih rješenja kao što je ovo naše. Tako da konferencija se organizuje u novembru, 15. i 16. novembar, to je sada, da. Moramo emitovati epizodu pre 15. i 16. Dobro, namestit ćemo, to će... I zaista, mislim, profesor Marković je prosto čovjek sa jako puno kontakata, saradnje i sarađuje sa Kinezima je izuzetno, što je zaista pohvalno. I konferencija u Novom Sadu, ali dođe mnogo učesnika iz inostranstva, bude tu i live uključenja za onih koji ne mogu da dođe jako velika imena u nauci, tako da je čast... Obavezno ćemo linkovati, znači linkovat ćemo čisto da ljudi mogu, mislim, postojeće neki materijal koji će ljudi moći da pročitaju, da poslušaju strava. Pa dobro. I to je tradicija, ova konferencija je tradicija, nije ništa novo, znači već unazad godina bude u novembru. Da, ja sam bio prošle godine i da, trebam ja rad da napravim. Znaš kako kažu malo djeci, kaži hvala, zahvali se gošći, ajde. Hvala Tamari što nam je predstavila jednu pre svega zanimljivu temu i koja je sada ovaploćena kroz projekat koji je aktivan, koji širi svoje krila na razne strane, otvara nova vrata. Širi svoje polisaharide i hvata les. I spašava što se spasti može. I to jeste ono što uvek kažemo da je nauka jedna od svetih delatnosti čovekovih na kojoj radimo i promovišemo. Pa eto, a vi gledajte, lajkujte, šerujte i ostale stvari radite. Hvala vama. I doći ćeš nam opet. Hoću, hvala. Klap. Super. Pa super. Ma da. Nije tako strašno. To je strašno, čajno.